Kako će sada se snaći sam? Dejan Dragović nakon pokušaja bekstva nastavio razgovor sa Sandrom Rešić u spavajućoj sobi. Ja vidim njegove poglede kad maše namerno. On niti šta gubi niti dobija, govorio je Dejan. Filip brzo izgustira stvari, sad mu nije po volji ovde. Čudo mi je što ga ovoliko dugo drži, ne izgleda mi da lažucka, rekla je pevačica. Dalila Dragović ušetila u spavajuću sobu pa se pridružila razgovoru. Aj sedi, rekao je Dejan. Neću, prišla sam samo da vidim gde su Bruce Leona, molim te, nastavio je on. On se samo plaši, pravdala ga je Rešićeva. Rekao je da dajem povoda, ajde još da ga demantujem. Laže, pričamo otvoreno, čovjek je prišao da me pita što sam složila stvari. Potištenost kod mene ne prolazi, suze ne prolaze. Suočaj se s ovim što imamo ili nemoj. Ili vidiš da sam smršala, što to meni treba, da bih tebe tešila? Nemam živce, nikoga tešim. Ja ovde neću biti ni sa kim, sve i da nisam sa tobom. On prikriva lažno poverenje. Šalje ljude u izolaciju da me pitaju kako sam. Jel možeš da se suočiš sa problemima, govorila je Dalila. Mogu, odgovori i on. Kome ti pretiš? Više ucene nego pretnja. Miljan i ja po celom imanju tražimo Dejana i Sandru, a Dejan sad je na krevetu, nastavila je ona. Sad kažem reč, više neću ni na koju stranu voditi. Meni samo para oči i uši ono kako ja vidim šta može biti, dodao je Dejan. Šta meni para? Ja bih tebe udavila onog istog dana, bih se popela, udavila bih te. Kad budeš video da sam zajahala i pevala pesmu, možeš da kažeš, a do tad nemaš šta da mi prebaciš. Ti sediš utučen i onda op i na sto. Mangupe veliki. Ja ću da ispadem najgore, težim ka tome. Ne interesuje mi šta ti misliš. Život sam uložila u naš brak. Ti si takav hladnokrvan, ja izgubim kosu. Ti si svestan samo dok sediš i pričaš, čim vidiš situaciju, moraš da komentarišeš, govorila je Dragovićka. Jel ti misliš da se on tebi sviđa, pitala je Rešićeva. Da, mislim, govorila je Dalila. Ne, dodao je Dejan.